I dobrošli ljudi, tu je Janko i sad ćemo da imamo šta ćemo da igramo, sad ćemo igramo Fifu, dakle, ocijeniti mi tim od 1 do 10, naravno. Nije sad nešto, ali dobro, ajde. Sad ćemo da radimo nešto, sad ćemo da imamo šta ćemo da radimo po 1, šta ćemo da radimo, sad ćemo nešto da uradimo. Otvorili smo van dajka, to mi nešto nije potrebno. Malo ćemo pretvorimo mani manija, tako da ćemo sad... Da uradimo ovo. Znači, sad ćemo da uzmemo malo manija. Ovako. Uvodit ćemo nešto. Ako imam nešto, imam. Ovo. Stavimo vam, uzrajem neki man. Idemo. Pa ćemo početi na 100 osmice, ali 109 ima. Dobro. I vidjet ćemo sad šta da igramo, ne, pojme nije. Radim ću to, vam da ih imamo. Evo koji sve igrače trenuti sad imamo. Gdjemo šta sve imamo, imamo to, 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 to. Tu se mnogo para se skupi. Prvo idemo ovamo, idemo na što ovamo. Stajemo u kostan. Uuu, dobro. Jo, još dva mi fale, brat. O, predobro, fale, dobro. To ne mogu se graditi. Nije, golf, tri gola, da znam. I eto nam, ajde, odigrat ćemo jedan game. Ne, odigrat ćemo bilo šta. Ajde, ovo ćemo igramo. Jeste ovdje sve se gleda sigurno. Igrat ćemo ovo. Dat ćemo tri gola glavom i to je to. Sad kad ovo odigramo, ima da se igra i da se igra i da se igra i da se igra, još mnogo da se igra. Tako mnogo ćemo da igramo u Fifu da ćemo da poludimo. I sad ćemo da imamo 124 ovaj. Izgubimo, izgubimo, šta ćemo? Oša. Što ba ćeš takav pas? Čuvim se ti tebe. Jer nam fali još dva gola. I da otvorimo nešto. Jo. Kome baca ovo? Ne pome kome, brate. Čovjek baca, ima Van Dijk. A meni je najloši Van Dijk. Tako da mi ničemu, ama baš ničemu ne služi. Ako mi nećemo služi, bet ovako go. To je go. Go tako. Nije go. Prvi go. Ma kako to šutiraš, bok te sačuva. Ajde, može to. Da se vidim, bet ne može. Šta ima veze kada? To nije bogliš. Gubite mi ga. Boga mi 5 gubina. Brat moj. Kaki go, ne. Dobro, ovo je skinuo, čuo sam udarac. Kuda? Dobro, to smo radili. Dakle, vidimo šta ima tamo još radi. Golf. Rop. Dobro, nalazim. Sad ćemo da mu pasno što ima. Ako nešto bude, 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 bude. Ej, ova, još malo ćemo završiti za neki minut. To je to. 200 gemova stvari. To je mnogo, 200 gemova je mnogo, bet. I sad ćemo da igramo i da igramo i da igramo. Sad da imamo, ima nešto se prodaje. Saku ne mogu da prodam, zašto mi imamo tim, kvaršovski, mi nije se isto. 18 je otišao na džabe za ovu 105. Tako ćemo da prodamo da igramo.
Možemo ga dignuti za 900 miliona, ali ne smijem potršiti ove neke igrače, zašto tamo nešto, vamo mi brat nešto radi tamo. Ja ne smijem, ne mogu. Ovoga, sam, ovoga mi je brat bio i Modrić, ali sam Modrić spakovao u keš i bacio. Ajde, pozdrav ljudi, to je to.